Ana su ovo je pljačice iznervirao, htio sam da ga roknem, znači htio sam da ga ubijem, ja ti se ne zezam. Htio sam da ga ubijem nasred tamo pljačke, nego nisam smio zbog markera. A što? Zato što bato tauc i ja kažem, svi u ćošak, kao u različite ćoškove, u peripušku, ovaj pregovara, sve se sve da sredimo i to je to. I on majmun stane u ćošak i nakon sekundu se pomeri i približi mu se u facu. Ja znam da će on debil da upali metak i onda da će da ga ubije, ono da ga pukne pištoljem i onda automatski su ga najebali. Ne, on neće da sluša, on konstantno mu prilazi, pita nas kad će ga... Ma nisam bre, nisam još. A rekao sam mu brati još jednom to, još, znači zadnja opomena sam mu rekao i da, ne, da ću ga blokirati suda. Nemo da sluša. Evo, znači me! Čekaj, sad čekaj, ne vidim još teksture, ali ne vidim... Razoraci, ja ti kažem Kevin je... Evo, kačaj, sekunda. Da vidim samo nešto još što je pokaš. Čekaj, odi bez mene! U kurac, sam puno u kurac, znaš. Ja čekam nikad da mi... Kako ti me neki lik motora? Da mi javi za one puce, brate. Sad ću doći. Gde ste, prijatelji? Ima možda neko 10.000 da vratim svoje vozilo u garažu. Da vratiš, ne. Evo ih. Evo ih, kurtoni propali. Evo ih. Pa to označuj kazino, keveti. Keveti označi kazino, molim te. Brto, molim te. Brate, kazino, ti u online-u pogledaj i nađi onu kao za konje, brate. Za konje onu traku. Pomoć! Evo ga, tu je. Nije nego... Nisu, vidiš da nas jure, majmunu. Si normalan, bre. Mislim si pogrešno značio. Ma da, ti si u gradu, znači, si normalan. Pa i to su, šta radiš ti? Buraz, nije na toj strani grada, uopšte na desnoj strani grada, kako ne znaš iz online-a. Brate, jesi ti... Si toliko autističan, brate. A kazino, ja misli o štiklu. Kazino, Buraz, pa ja ti pričam... Silazi, popravljam, silazi, popravljam. Skini se gumu. Buraz, aj sad pogledaj na mapi, kazino gdje je, molim te. E, sad kad ti kažemo znači mi kazino. Ajde. Znači ovdje ti je kazino, gledaj ću da označi. Znači ovo mi treba da mi označiš, gledaj. Ovu rečicu, 410, blok 410, ovom uvek trebaš da mi označiš, okej? E. Blok 410, znači, to trebaš da mi znači kad kibamo neko. To mi je način da kibnem normalno. Rampula, aj sedi na motor. Molim? Aći me, idi obuci se, znači... Pa zato te... mi kažem da sedne. Slušaj. Čekaj, ne mogu da prekinem popravljenje. Kad te neko juri i ideš ka bolnici, skreneš dole na autoput i polako ideš i bukvalno na početku autoputa s leve strane imat ćeš ulaz u kanalizaciju. Čekaj sekundu, izvoli. Čekam, evo sad će opet svaće. Znači, evo, nastavili smo. Neću neki sa jugo. Znaš a čime, i tu možeš da kibaš, a možeš i da kibaš blok 410 kod kazina u kanalizaciju i to ti to. Tako ja sam naučio taj put napojem, zato i kibam se. Ovako, Rampula, ovdje ćemo se preslačiti, samo sekunda. Jo, brate, što mi nervira onaj policajac. Jel sve može, sva, ot, znači me što nese da ovoj ženi, ja sam... Ajme da kopimo, ajme da kopimo. Neću. A Rampula, a zašto si ti paranoja? Zašto, brate? Bože, me se čuo. Ako vam treba prevoz do glavne, evo sedite.
U redu. Prijatno. Ono, ono stvarno žensko. Jo, to... Nije muškarac je bre. Nije. Ima ovdje jedna djevojka na srvijem, to je ona Anđela, brate. Izadi s kola. E, može sve da isti. Ali ja i Bato istim likovima kibnemo 400 puta, brate. Čekaj, ja ćemo ići malo gejem, ne mogu da krčim. Dobro, ne ovo da geljaš, čekaj ovi reci... Čekaj, evo je žena, stiš ka nama. Imao mi protezu. Ne da me guraš, on pao smoker, nego koji broj? Očekaj, izvini. T-shirt, koji broj? A če će onda ti... T-shirt broj 40. Dobro. T-shirt 2.0, je ti crveno, jeste, dobro. Torzo 86. Torzo 86, da. Je ti crveno? Dobro, a nije mi crven. Ne ve se, to... T-shirt je meni nula. 86, pa dobro, zašto nula je okej, dobro, to... Torzo 2, stavim 4. 4. Ne, serio. Pantalone 5, pantalone 2, 5. I patike moraš. Ali kaže lik pantalone 5, pantalone 2, 5. Pantalone, ajde reci patike. Patike 32, a patike 2, 3. Patik je 32, patik je 2-3. Patik je 32. Iba, tu vidiš ispod ovog je kanalizacija, brate, kroz koji može da bežiš za kazino. Čekajte, čekajte, patik je 32, šuz 2 je 3. Ozbiljno. Šta priču? T-shirt 1. T-shirt 1 je 40. Pošto sam slučajno sjep. Neću biti za tako... Ne, to ćemo učio, ajmo da idemo maske da uzmemo, kao oni. 111 i nađite samo crvene. Znam, znam, 9. Crvena i 11. Uzeli su Panamera, majko im je već. Nije, evo je Panamera, ja je vidim. Ja je ne vidim. Može, čekaj, može ili meni, ili... E pa to, a zašto nisi zaključio, ne moraš njega pravo? Vidi, prošao si kroz Panameru, evo ja sedem upad, zaključio na Panamera. Čekaj, ne slučaj. No vehicles. Obi sam. Čekaj, F6, interakcija vozne, informacija o vozne. Obi sam, bre. Nema. Rampola, obi, nije, obi. Pa to ubiću ti, budeš ti propevo još jedno. Interakcija vozila. Obi vozilo, obijam. Alo? Uhuh, što ovo si ja, bre? Si debi? Slučajno, brstio sam sa tize. A čime... Aj sad si lazi. Čekaj, čekaj da vidiš. Ja vidiš ovaj deo, jedan i drugi deo. Kroz jedan mi je prošlo, kroz drugi mi je izašlo. Šta grozniš, bre? Izašlo. Bio sam maćimo u Panameru. U komu, neću verovatno. I ja ne mogu sada pocenem u Panameru zbog toga. Neko će mu čakit sad. Brate, ti si debil, ti ona ne zna, on ne zna da obije vozilo. Obio sam vozilo, bre. Pa što? Ali ne mogu, ne, kad stisnem F zabaguje mi karakter, ono kao, na pola puta za sedi. Jao. Idi begi, bre. K'o su oni? Pokušava Čimović, udari me, ej, bre, udara me Čimović. Ubra, znaj, ovo je dobar roleplay, sam sekund. Sam sekund da ga mogu ga piti. Ja baš... Puca Čimoviću i na tri izgleda. Hajde, uđi mu u vozilo. Ja bato volim ovo, bret. Samo ću onda ih izgleda. Nemoj. Šta, ne mogu? Čekaj, možda ja mora da siđem. Ne, ja ne mogu, ja ćemo u vozilo, skroz mjese. E! Idi obi vozilo.
Obio sam ti vozilo, ali ne mogu zato što si ti blizu vozila i puko ti net, ja sad ne mogu da uđem, zabago mi na pola puta. Ja sam izašao sa servera zašto mi net nešto jebe i da znate, odo ja. A uđa ti pa, što ćemo sa njom, ja da radim. Ništa, igri se. Malim? Igri se. Igri se. Aj sad ćemo mi da dođemo, ja i bato da vozimo mi svi da budemo u Parameri pa da izlećemo ko manijaci. No, ona prodavnica 9072. A evo, vidite nas, dobro. Evo se... Kak idiot, pa. E, možda sad mogu da sedem, a Čimović je nestao. Pa samo kad ne si čuoš. Ja ne mogu da sedem. Ali samo kad si čuo tu sreću, a vidite nas. Pogodi me u vrat, te iza nam bre, nemoj te bre. Ne možem, pa na meru zaključa, ne mrzi me da je ubijem. Crčiću ljudi ako me pogodite još jednom, čekaj, a nemoj te. Nemoj. Znači me opet ti obijam pa na meru. Lepo, lepo, ajde, ode ja. E, a rampula mora baš i rampula i jači. Moraju baš da naglase Panameru. Zato što su debili, zato što jačim se purči little kidarama, zato što sam mu ja uzeti. I, ali namjerno. Da, znaš, ja trošim, a čime, uzimam 700.000 i sefa da uzmem 900... Plosu, ono, kareru. Je, nemo da mi gledam. Ne, kareru. Karerom da uzmem kurić. E, ali znaš što, pored tome ja vozim Panameru i to ti kidare, traže mi pare. Ali ja da... E, ne, ne, a ja ću sad da prodam lamba za 300k, ću da probam da izučem da kupim... Ako budeš mogo kod likova, ako prodaješ u autosalonu, onda dobiješ 200. A to sad ću. Da znaš. Evo, ček. A, da...